sam da je reality show na Pinku, to Željko Mitrović je počeo, Zadruga, izvinjam se. Pa da, reality show Zadruga. Na Pinku je krenuo da regrutuje svoje učesnike. Šta se to dogodilo? Da, odmah je bila šala, mislim, Željko Mitrović kao isto čovek koji radi samo se digne, kad mu se digne i jako mu se digne, je imao kao u sklopu najnovijih, kao ti vidiš da se tu stvarno vidiš da je jedna stvar kao što je reality program, kao ta poslednja instanca, zadnji, najniži oblik televizije i uopšte kao nečeg što se naziva organizovani TV program koji već više to odavno nije nego samo tako kao snimanje neke livade prirodnog života. Kao kad prirodnjaci uključe kameru pa će nešto biti. Tako i ovi njih sve snimaju, vidiš da tu kad treba, tu može da se vrlo direktno iskoristi kao propagandno oružje. Pa kako ne, ti znaš to ti je najveća propaganda, mislim. Da, to je suptilna propaganda gde ti kroz kao to veliko ništa u stvari ljudima propovedaš pasivni način života, ne uključivanje. Zadruga jeste jedan džinovski sedativ, i neka tiha, lagana lobotomija. Ali si vidio kad zatreba, kad oni hoće, da li iz jebancije, da li iz nekog Ne, to se zna zašto se to radi. Ti vidiš da juče njima podelio te uniforme. Prvo, znaš kao, gde on to nabavi, čovječe? Znaš kao, to su prave, to nisu bile stvari koje kupiš u camping army shopu. To su prave vojne uniforme. Sa sve oznakama. Znaš, oni su doneli njima prave pravcijate. Ti vidiš stvarno da je to sprega Pinka i vojske. To je baš tužno. Ma užas, bre. Mogu da zamislim gore od sprege crkve i vojske. Kad doćeš vojnika da spremiš da izađe u grad, pa ti problem da nađeš ceo komplet. Ovaj ima komplete. Ne za grad, ovo je neki komplet za malo manevre. Ali je sve jedno, razumeš? Njima doneli prave komplet. Da. Doneli su im prave vojničke uniforme koje trenutno vojska koristi. I oni su njih tamo obukli, a tu boga mi njih ima tamo za jednu četu. Mislim, to ti kažem, da. Oni su njima doneli opremu za jednu četu, da se oni obuku da se zaigraju kao a sve je bilo kao fora, kao povećavamo kako borbenu gotovost, nešto kao. Da, kao. Znači, pošto ne znam koncept baš emisije, ne znam kako se njima, ima verovatno nešto slično da su zadržali igre neke. Da su zadržali nešto još od Velikog brata, tipa da postoji neki nešto. Vrlo je to skromno, vrlo je to skromno. A u parovima još skromnije. Znaš, to je još gore verzija toga. Da, čovjek iz parova mašta da ga jednog dana pozovu u zadrugu. Pa otprilike ali ne, pošto ceo dan na špriceru, Rubinovom, jednostavno. I sad šta smo imali, oni njih tamo oblače. Ja bih voleo ako postoji, mislim, prvo to protivzakonito, tako? Pa on verovatno. Mislim da protivzakonito. Ne možeš ti da u reality show oblačiš uniforme, svoje zvanične vojske i da se s time. To je kraju nepoštovanje uniforme. Mislim, ne smeš to da radiš. Znam da postoji ta institucija. Ne možeš to da radiš. Ja mislim da po zakonu. Ja mislim da po Ustavu Srbije, on Koštuničin nam da je zabranjeno baby doll oblačiti uniformu. To je konvencija ljudskih prava Ujedinjenih nacija, to je osnovno, to je temeljni dokument svakog međunarodnog i ljudskog prava. Kao što je zabranjeno da se pudlica farba u roza, a radi i plaća globu za to Zorica Brunslik, zabranjeno je baby doll koja je neuračunljiva oblačiti uniforme koje ona ne želi. Kakvi sve neuračunljivi ljudi su nosili tu uniformu, nego kad ih vidiš onako oni trpezari kad su ih sve obukli, pa sad se vidiš onako u stanju kakvi su sad, neko je to bolje, prihvati neko loše, vidiš da se neko više ložio pa je zaličio na vojničinu odmah, a baby doll neki, tačno vidiš, kad bi recimo to zamislio kao smotru svetskih armija, baby doll je vojska Srbije. Baby doll ali više u fazonu Rim tuti tuki. Kažem ti, baby doll je vojska, na smotri svetskih armija, baby doll tu predstavlja vojsku Srbije. Onako je neka sirota raspala, jedva su odevena skrpljena, neka gerila armija koju država jedva ima pod kontrolom. Ko da je 2 puta prešla Albaniju i vratila se nazad. Jedini išli u drugom pravcu. Zaboravila heroin. Zaboravila da isključi sveću kod kuće kad je kuvala na kasiku. Znaš, i onda slušaj, imam predlog, evo predlog kako se reši. Pošto nemamo vojske da ratujemo i nemamo ni tojaša i nema ni smisla više da se ratuje u 21. veku, to je prevaziđeno. Glupo je da se ratuje, da naš reality napadne neki reality iz Albanije. Šta kažeš? Nije loša ideja. Nemoguće da, pazi, Kosovo je isto. Sigurno imaju svoj reality. Kosovo je jedno isto onako bedno društvo. Evo da se organizuje. Kosovo je dosta, znači to je sigurno jedna jadna ekonomija prepuna, tamo kako se zva onaj partner Boro i onaj Ramiz od Zvonka Veselinovića? Ćazim, da. Neka Ćazim grune napravi svoj reality show. Ne, oni imaju sigurno. Pa Kosovo je ono naše ogled, mislim, kako ti kažem, Srbija ogled, samo napad. Pa eto, slušaj, eto moje znači sigurno isto se tamo drogiraju realitijima. Predlog da se organizuje Baby Doll da predvodi našu ekipu i da tamo krenu po da zarate reality. 2 reality fight. Misliš bude deathmatch ili neki paintball nešto?
Fon, što ja Ne znam. kupanjem do smrti. Mislim, oni meni svi deluju pa kao da... To je inače svaki dan disciplina. Pa da. Ne, imam drugu ideju. Mislim, kako bih rekao, može da ima i za one kao... Može nadvređavanje. Posle ponoći. Ma nek se tuku u blatu. Može publika da glasa, pošto to je festival prostakluka. Onda može, recimo, ali bi morao da ide sve su blažio, ja sam imao mnogo grđu verziju, ne, ali ne, možda nije u redu. Ti bi baš da bude last man standing. Pa, mislim da, i da Baby Doll pobedi. Pa ne može. Zašto? Pa, mislim. Ja, pa onda da bude kao neki dobri vojnik Švejk. Izbegava metke, izvlači se situacije. Da ide kao Kosovka devojka po tim maskirnim, ono, toj maskiranoj pašteti, ono, i da... Ima roderiš. Da im pretraže džepove. Bajkan men, deti gaun. Mrzim Tinu Ninu. Alarm sa Mlađom i Daškom.